Ta neverbalna komunikacija i položaj tela bitan, jesu ti neki partnerski odnosi, pa možda čak i ne još partnerski, nego oni prvi kada odemo da se upoznamo, zbližimo s našim, eto, možda potencijalnim partnerom. Govor tela, ako ja sad hoću da pokažem tom nekom da mi se sviđa. Pa vi ako pokažete da se nekom sviđate, najbolji pokazatelji ukoliko gledate u usta. Pravo u usta. Ja pravo u oči, ako ko ne znam. U oči je formalno. U usta. Ukoliko pada pogled Marko? U usta, onda vi ste... Pokazujem da želim da se ljubim, šta? Pa to je podsvesno. to su podsvesno, mi to vučemo od predaka. Znači, ovo su stvari koje su, da kažemo, postoje stotinama godina. I istraživanja, kako da znamo da se nekom sviđamo. Ukoliko nas gleda u usta, ukoliko dodiruje vrat, ukoliko, ako je dama, ukoliko sklanja kosu sa vrata, kako bi oslobodila feromone ka nama. A nešto nama, ono da se nagnem napred. I da se nagnete, da telom, uđete da u intimnu zonu kako? Koja je do 45 cm. Sve su to neki pokazatelji da, recimo, ste zainteresovani. Ukoliko dođe do letimičnog kontakta rukom, to je siguran to znak. Je siguran to je siguran znak. Znači da se gleda u usta, pa to je potpuno to je neformal, nešto novo za mene. Ali... E, a kako ja, ne ja, ali neko, evo vi, nebitno, odemo sada da se vidimo s tim opet našim potencijalnim partnerom i kako ja sad znam da se ja njemu uopšte ne dopadam? Šta on radi? Epo. Ne gleda me u usta. Gledu gde tanjir, me gleda? Gledu tanjir. Šara pogled po prostoriju. Traži druge zanimljive žene. Gleda na sat. Odjedan put ima neke obaveze koje treba da se završe, koje nisu uopšte rečene pre nego što uopšte su se videli. Jednostavno... pronalazi neke neutralne teme za priču i jednostavno mi shvatimo da tu nema puno prostora za dalje. I,